Poštovani dragi prijatelji, evo još jedan lep video snimak iz Soko Banje. Predvečer je, u parku smo koji je na putu ka kupalištu na reci Moravici i na putu ka bolnici Banjica, gde možete dodati da se okupate u bazenima, ali po principu morate to zakazati, s obzirom da je uvek puno gostija i s obzirom da je bolnica. U pitanju je hladna voda, ali to ću vam neku priliku kad budu napravio vlog o Soko Banji. Ovoga puta rešio sam da vam izrecitam pesmu Miroslava Miki Antića Saputnici. Znam, neće se sve na jedan osmih svesti. Znam, neće svima jednako biti sunca. Na istoj cesti uvek će se uplesti tragovi povratnika sa stopama begunaca. Hodat će oba u jednom istom smeru. Tegleće svaki svoju drugšu veru. Pa i mi tako, jedan uz drugog, nemamo. I nemo, po istoj cesti teglimo živote i dane i uporedo, rame uz rame, idemo. I lagat ćemo, kako se razumemo, sve dok na kraju ne stignemo tim istim pravcem na dve suprotne strane. Iskreno sramno ste živali, iskreno sramno vas nije remetila muzika koja je u pozadini, koja nije adekvatna za recitaciju, s obzirom da je jako blizu Luna Park gde deca uživaju i gde se deca igraju, ali nadam se da će ovo biti lep video i ne zamerite na bilo čemu. Hvala.